Predivan pogled se pruža iz Trbosilja sa visine Cera prema Drini, obližnjoj Lešnici i gradu Loznici u daljini. Reklo bi se da ljudi ovde žive u zelenom raju jer dominiraju šume i ono što bi se reklo netaknuta priroda koja se istina u vreme snimanja ovog priloga još nije probudila. U takvom ambijentu nalazi se farma Gavrilovića sa muznim grlima. Lepota i korist ne idu zajedno, pa je kvalitet zemljišta dosta loš. Osnivač farme je otac našeg domaćina, koji je davno, kao jako mlad, išao u nadnicu da bi kasnije od zarađenih para kupio prve krave, pa se oženio i dobio tri sina, koja su se uključila u ovaj porodični posao. A tamo gde ima životinja, glava se ne diže, pa od posla i ne stižu da vide prirodne lepote, malo pre pominjane. Posla ima svaki dan, bilo leto, bilo da je zima. Ti kravama mora da dođeš na vreme. Znači, svako jutro u 6 sati moraš biti u štali da ih namiriš, da ih daš obrok, pomuzeš, položiš silažu do jedno 9 sati. To je znači jutarnji posao do 9 sati završen. Popodne od 4 sata isto to kreće. Imam 2 brata, jedan je u Šapcu, jedan u Beogradu. Oni svaki vikend dolaze tu i oni su mu ogromna pomoć. A inače tu smo preko dana ja i žena sami. Savremena farma zahtevala je grla najbolje mlečnosti. Tako su i Gavrilovići počeli, ali uslovi i okruženje učinili su svoje. Počeli smo sa crno-beistočno frizijskom rasom i do pre par godina smo nabavili u Svilajncu, u selo Vojska, kod Ace Jeremića, smo nabavili 3 steone unice simentalke rasove. Pa što se tiče mleka, istočno-frizijska rasa Holstein, to je mlečnija, ali su teže za održavanje. Teže su za održavanje, dolazi češće do upale vimena, do koću, mnogo veću higijenu. Ali ove simentalke ne mogu da se požalim, dobre su sve proseke, tu oko 30 litara, sve su dobre. Tajna dobre mlečnosti nije samo u rasi, već možda još više u zdravlju životinja i njihovoj izbalansiranoj ishrani. Koncentrat 18% proteina, a kad bi im dao sam kukuruz, sigurno to ne bi bilo. Znači, tajna ulazi na usta. Dobru hranu daš, dobru lucerku, dobro i pomuze. Loše daš, loše će ti biti. Tako je to. Pa imamo 22 trenutno u štali krave, ali nisu sve u muznom stanju. Jedne su steone, jedne zasušene, znači, ali sad trenutno ima 320 litara dnevno. To predajemo Imleku, dolazi Imlek Vuku, oni svaki drugi dan dolaze. Imamo tu laktofriz i oni dolaze i Vuku. Najbolnija tačka svakog farmera koji se bavi mlečnim govedarstvom su cene mleka. Proizvođači već godinama gledaju kako se u prodavnicama one menjaju naviše i cene mleka i drugih mlečnih prerađevina, sireva konkretno, dotiču neslućene visine, dok za njih, farmere, cena ostaje ista. Cena se mleka nije menjala 10 godina zadnji. Sad je kao subvencije država je podigla sa 7 na 10 dinara, a cena mleka ostala ista kao i pre 10 godina što je bila. Mada i mlek ne mogu da kažem, u odnosu na sve ove ostale mlekare, mnogo bolje plaća, ali su i teži uslovi, teško je ispuniti. A da ne bi ispalo kako je sve teško i kako su svi nekorektni, samo je farmer ispravan, navodimo i činjenicu da su Gavrilović uradili sve kako bi dobijali najvišu cenu mleka koja se sada plaća. Za to su morali da ispune brojne kriterijume. Prvo smo kao prvo morali da registrujemo farmu. Imamo, znači, Imlek, mlekova, Imlek daje, znači na registrovanu farmu daje ti, po registrovanoj farmi po litri ti daje 3 dinara. Pa onda, na količinu, imaš ako imaš količinu stalnu, onda i na to ti dodaje. Pa ako ti je kvalitet dobar mleka, i na to ti dodaje. I ako je, znači, somatske ćelije u redu i sve, znači higijena mora biti vrhunska da bi sve te norme ispunio. I mi to sve ispunjavamo i naše mleko 44 dinara i 30 para. Plus premija. Plus premija što država daje. Obaveza je dakle mnogo i na sve se rečeno mora misliti da bi se izvukla najviša cena i koliko toliko pokrili troškovi.
Požar koji je lagano zahvatio domaće stočarstvo gasi, kao što smo i čuli, država subvencijama i većim premijama za mleko, ali po računici našeg domaćina fali još. Pa ja mislim da je ispod 60 dinara. Kad bi bila litra mleka oko 60 dinara, da bi tu bilo, da i ostane i nama nešto. Ovako samo presipamo i šupljeg u prazno. Da održimo farmu i da se zove da radimo. A inače, neke zarade Bog da nema. Da zlo bude veće, ove godine sva ulaganja u ratarsku proizvodnju, bez koje nema hrane za farmu, su daleko veća, a najviše su poskupela đubriva, mada ljude brine i cena nafte, koja je ruku na srce stopirana za poljoprivredne proizvođače. Da bi bio solidan rod, da bude dobra godina, minimalno, znači, mora da baciš 3 15-ice đubriva, 400 kila po hektar i toliko kana da baciš, da bi imao nešto. A onaj u Mačvi, u Sremu, on duplo manja ulaganja ima od nas, a duplo više prihoda ima od nas. Prošle godine za setvu, proletnu, ja sam plaćao, dovukli su mi tu đubre vagon 11 tona mešavine, dovukli su mi po 36 dinara kilo. A sada ove sam godine uzeo, naručio 9 tona po 86 dinara. Pa vi vidite koliko je od 36 do 86 dinara, koliko je poskupelo. A urea je sad 13.500, prošle godine bila 4.400. A kod nas je ovo kvalitet zemlje nikakav. Znači, 6., 7. i 8. klasa. I država, umjesto da subvencije, da kalcifikaciju kad rade zemljišta, od 5. klase pa naviše, oni su dali kalcifikaciju od 1. do 5. klase. A preko 5. nema. A kod nas ovdje nema ništa. Ni 5. nemamo, a kamoli sve 6., 7. i 8. klasa. Znači, nama su preodredili da mora da propadnemo. Sa ovom cenom mleka i sa ovolikim trudom i radom, a ovoliko skočilo đubre i pitanje kakva će godina biti. To niko nama ne garantuje da će biti super godina. Ti uložiš su novac, znaš, uložiš i sad gledaj u nebo šta će da bude do jeseni. Da li će da te pobije grad, da li će da bude suša, to niko ne zna. Ovo je zdrav kraj, a naš domaćin ima jedan komad zemlje pogodan za ispašu po lepom vremenu, pa je to dupla korist. Životinje su zdravije i manji su troškovi za veterinara, ali i za ishranu. One su od 1. maja ujutru dobiju obrok, pomuzu se i na ispašu. Pustimo je u njivu, tu imam u placu 9 hektara, imam u komadu zemlje i pustim i one pasu dole, po njivi uveče opet. Zatvorimo, položimo im silažu, koncentra, damo. Za njih je mnogo bolje, zdravije, šetaju po zemlji, po suncu i plodnost im je mnogo bolja, ostaju bolje seone, a i za nas je lakše, normalno. I na kraju konačno jedna lepa vest za stočare. Upravo kada smo završavali pripremu ovog priloga, stigla informacija da je baš Imlek podigao otkupne cene mleka za 20%. Tako će ovaj farmer najzad doći u situaciju da bar neće biti u minusu, mada je, s obzirom na cene ostalih faktora koji čine proizvodne troškove, pitanje koliko će i da li će moći da zaradi.